Ti meni ništa ne pripremiš, ništa ne kažeš. Jako s Marsa da sam pala. Pa nisi pala s Marsa, evo nas ispred Jasona. Pa znam da sam ispred Jasona, možda me prostituje 100 godina. Baba i ja smo došle u Jason, u centru, u Zmajovinoj, da pogledamo naočare. Ali, ti znaš da ovde možda se uradi pregled? Jeste, ja sam glavni pacijent. Ja svake godine dolazim na kontrolu i plus da menjam naočare. Jel? Po potrebi, da. A Jason je porodična stvar. I si baba uvek mjau mačkica bila. Super. Ajde da ti odabereš jedan favorit sunčanih i jedan favorit dioptrijskih. I ja ću. Može? Evo, sunčane. Čekajte. Ovo je trebalo da bude teško. Tebi su te fenomenalne. Šta me tako gledaš? Pa zato što se ti smeješ. Dobre su. Meni su dobre i ove. Odlične su. Sakriju bore, podočnjake. Moje konačno je ovo. Mogu moje obe dioptrije da stanu. Bifokalne, super, odlično. Za babe dušu dale. Ove su fenomenalne. Ali teško je izabrati. Vidi koliko ih ima. Ima i za svakog po nešto, za nekog sve. Jeste. I za babe i za devojke. I za babe i za devojke. Sad je red na sunčane. Jedne. Dođi. Da vidim. Kako? Možeš i tako. Nisi normalno. Kad? Mi ako te pogledamo. Fenomenalne. Vogue ima sjajne nošte. Strašne. I jako pristupačne. Ne znam, nisam gledala cene. Ja sam rekla za svakog po nešto, za nekog sve. Eto. Jeste. A za mene sve, iskreno. Ove su baš super.